Još jedno u nizu pojačanje je mlada nada bosanske košarke i kako neki kažu nova verzija Mirze Teletovića, Kenan Karahodžić. Rođen je kao Srbin koji je život nastavio u Bosni i ipak se odlučio da nastupa za Zmajeve. Kako je on naglasio, to je bio njegov san, ali ne samo to, od uvek je imao veliku želju da nastupa za srpskog velikana košarkaški klub Partizan. Prvi profesionalni ugovor potpisao je sa Unikahom za koju je nastupao prethodne sezone, ali nezadovoljstvo je izrazio zbog igranja e, malog broja utakmica. Često je bio slat u filijalu Unikahije, tako da je to samo poguralo stvari. Ono što je bitno, Partizan je dobio velikog prospekta i po mojim predviđenjima mogao bi da bude izabran u prvoj rundi na narednom draftu, što Partizanu može doneti mnogo novca neki ga procenjuju kao desetog najboljeg internacionalnog prospekta u 96. godištu. Kada pogledate koje su imena uh, u igri, i tekako dobija na značaj. Detaljnu analizu počet ću njegovim atletskim sposobnostima. Najveća njegova prednost jeste mobilnost za tu visinu. Inače visoki je visoki oko 210 cm, a kreće se kao neko krilo ili kri, krilni centar. Na njega su do sada gledali kao na centra, ali pozicija četvorke je njemu dosta prirodnija i svakako mu bolje leži. Ima veći raspon ruku od visine tela, što je jako bitno za svakog košarkaša i kao što sam ranije pričao, ta prednost će mu dati dosta na terenu. Maksimalni vertikalni skok iz trka mu je oko 77 cm, dok iz mesta skače par centimetara niže, što govori o lošoj tehnici skoka. To će svakako trebati uh, da promeni a imali boljeg mentora za to od Franka Robinsona. E nešto što mi je zapalo za oko je granica u kretnji ruku. Ovo će biti malo nezgodno da se opiše, ali pokušaću. Kada podigne ruku kao da ne može bez muki da da je pozicionira paralelno glavi, već tu postoji neki ugao što meni liči na ukočenost odnosno krutost vratnih mišića odnosno trapeziusa, što je izuzetno potrebno istezati. E sad, da li ga tu limitira i kostur, ne znam, ali ovo su bili neki moji predlozi, možda, možda sam loše vidio, možda grešim, ali govorim šta sam vidio. E, Dalja priča o njegovim fizikalijama je pomalo suvišna zbog njegovih godina, pošto još uvek ima previše prostora za napredak. U svakom pogledu. Prelazimo na napad. To je ujedno i njegovo najbolje oružje, Odlikuje ga je izuzetan šut sa svih pozicija, van linije za tri poena, sa polu distanci ispod koša, iz šut situacija, pogotovo i tako dalje. Također dobro vrti pick and roll, a pogotovo pick and pop, iz kog se sjajno otvara na šut i pogađa u visokim procentima. Stil igre ga dosta vezuje za spoljašnju liniju, tako da e, više podsjeća na neko krilo nego na centra. Ima dobar dribbling, odnosno kontrolu lopte, ne sad tako dobro da baca protivnike na parket već da do, da lopta bude sačuvana u njegovom posedu. E, može da ide na prodor, ali to nije najbolje rešenje u ovom trenutku. Svakako njegovo zaduženje je da širi igru i razbija zonske odbrane asistencijama sa vrha kapica. E kada smo kod asistencija E, zaista ima dobru viziju igre i zaista sjajnu ideju kod dodavanja, ali problem predstavlja nešto slabiji skill koji će svakako popraviti uz dobru saradnju sa Ratkovicom. Nadam se da je sada jasno svima zašto sam tvrdio da su Partizanova pojačanja bez obzira na godine odlična. E, ne donose samo dobru igru, već i nadograđuju mlade momke koji, e, pošto ipak Džile ne može sve da, da im kaže, odnosno sve da prenese na njih što se Kenanove igre ti, ispod koša tiče, ona je nešto lošija. još uvek nije dovoljno jak da ugura starije i isku, iskusnije centre, ali za pohvalu je polu horog desnom rukom koji uopšte nije loš. Ono što je da kažem nešto lošije je leva ruka, ali mlad je momak i na tome će svakako raditi. I za kraj ofanzivni skok, odnosno tehnika kod ofanzivnog skoka mu je jako solidna, i to bi bilo to. Znači, generalno jako je dobar napadač, iako još uvek ima dosta da se radi na tome. U odbrani je nešto lošiji, dakle ne kažem loš, nego lošiji u odnosu na napad. Opet prednosti u odbrani jeste, jesu njegova brzina, ali i svakako sjajan raspon ruku. Ispod koša je solidan, ali ne konstantan. Dosta zavisi od njegove želje, pošto se neretko desi da se uspava, ali ume biti i tekako agresivan kada hoće. U guranju ispod koša ima lepu tehniku i solidno čita kako će se napadač otvoriti na šut. Velika prednost i jedan od glavnih razloga zašto igra četvorku je što odlično brani pik igru i sposoban je da preuzme bržeg igrača od sebe, a zatim ga agresivnom odbranom natera da izgubi dribling. Zbog raspona ruku dobro čuva prostor i kao što sam rekao već mnogo puta u prethodnim klipovima uklopit će se u tim zbog zonske odvrane. Jedino što mu nedostaje je iskustvo igranja zone, ali na pripremama će to svakako da se nadoknadi. Mladi momak brzo razume, brzo kapira, tako da brzo će se uklopiti. Dobar je na blokadama, a i na ukradenim loptama. Pogotovo je dobar u kontrama gde često ume za trend da se nađe na protivničkoj strani terena i bez ikakvog problema poentira što je rezultat dobrog čitanja igre i brzine. Defanzivni skok mu je nešto lošiji, ali to je kod njega stvar želje pošto često na skok ide previše mekano. Njegovo zaduženje u odbrani će svakako biti čuvanje brzih krilnih centara, ali neće biti previše problema kada trener zatraži da se čuva klasični centar. Kao osoba je jako zanimljiv, ali ono što je dosta bitnije je to da zna što želi u životu, a to je da postane odličan košarkaš i jednog dana zajge za NBA ili gaša. Pred njim je svetla, jako svetla budućnost, a uz Sulejmanovića predstavlja najvećeg prospekta za bosansku reprezentaciju u bliskoj budućnosti. Od njega se ne treba očekivati da donese instant kvalitet, već da ove sezone strahovito napreduje, a onda uz malo sreće posle drafta ostane još jednu godinu da bi se onda pokazao u punom svetlu. Doveden je na pozemicu 1 plus 1 godinu kako prenosi i zvanični sajt Unikahe. Očekujem da zaigra na poziciji krilnog centra i tu bude prva izmena Birčeviću. Svakako, njegov dolazak u klub je sjajna stvar za Partizan i doneće neki e, neophodan duh, duh Partizanu. Sa vama je bio Pavi, slušali ste analizu Kenana Karahodžića, do narednog slušanja, veliki pozdrav!